U toku je sveopšti napad na sve što je zdravo u ovoj zemlji. Došli smo ovde da kažemo ne. Oni koji svaki dan skrnave naše reke i našu prirodu. Poslednjih desetak dana zajednički sastavili zahteve koji ćete čuti malo kasnije. A ja se pitam, od koga mi to zahtevamo i šta? Od ovih ovde iza, u ovoj zgradi! Na koju ćemo da postavimo crvene fenjere i onda će dobiti svoj pravi smisao. Od kuplar majstora koji bi svoju zemlju dali na izvolte prvom koji najđe. Šta od njih da zahtevamo? Nećemo zahtevati ništa. Da zahtevamo da nam više djecu ne truju sumpor dješćinom. Ja to da zahtevamo? To se bre ne zahteva, to se brani. Želim da se obratim gospodici Ani Brnabić, pod jedan. Da li se čujemo, Ana Brnabić? Zorani Mihajlović, onoj koji je potpisala na desetine smrtnih kazni za naše reke. I na kraju onom koji umislio da je Bog, Aleksandri Vučiću, da li se čujemo? Evo šta narod misli o vašem strateškom partneru, Rio Tintu. Poslušajte dobro! Poruka za Rio Tinto. Propašće vam svaki evro koji ste uložili da trujete našu Srbiju. Čekat ćemo vas svuda. U Košutnjaku, na Makišu, na Drini, na Staroj Planini. Ova je naša zemlja, zapamtite svi koji dolazite ovde. Dobrodošli ste svi, i Rusi, i Kinezi, Amerikanci, ali po jednim uslovom, nema trovanja naše dece. Na kraju želim da vas zamolim da se više ne delimo, ljudi. Na pelcovane, na nepelcovane, na gejeve, na strejtove, na materine. Ovo gde kuda smo pošli, možemo da uradimo samo ako smo zajedno. Da teramo ovo sve zajedno do ljudi do kraja. Da ova zemlja bude čista i zdrava. Živela Srbija!